Šta je to što, po vašem mišljenju, izdvaja BK televiziju od ostalih televizija na našem prostoru? Pa pre svega ne iz kurtoazije, nego jednostavno BK televizija se gleda. Tako od kviza, sportskih emisija, telefakta i uopšte sve ono što privlači pažnju i što može da zainteresuje običnog gledalca, to nam priuštava BK televizija. Evo, šta je to što vi najčešće gledate na našem programu? Pa šta možete da očekujete od mene nego da vam kažem da... Loptu, verovatno. Apsolutno ne. Kad je isključivo fudbal i mislim da ima dovoljno je zastupljen, dovoljno daju sporta i fudbala, naročito tako s te strane ja nemam nikakvu primjedbu. A da li imate eventualno nekih predloga šta je to što biste voljeli da gledate na našoj televiziji? Pa znate šta, ovdje ima puno gostiju koji mogu o tome više da vam pričaju i jednostavno ja zaista, rekao sam već na početku, ne iz kurtoazije, ali mislim da rado gledam BK televiziju i već sam rekao da je zastupljena u svim segmentima i tako da svi gledalci apsolutno mogu da budu zadovoljni sa onim što nam vaša televizija priuštava.